evo, samo da ponovim šta sam čula od jednog oca što je on rekao, da je sloboda ono kad kažem ne želim nešto, neću nešto, a ne hoću sve. To je ropstvo. A sloboda je ne želim nešto. I to je suština naše borbe. Da se ja suprotstavim ovom režimu i ovom sistemu i da kažem, ja ovo ne želim i ne možeš da me uceniš. To je moja sloboda. A ja očekujem da ne samo mi studenti kažemo, eto, kad me pitaju, šta će sad studenti? Ajde vi malo se uključite, ajde sad vi ste stari, iskusni, hoćemo mi vas da poslušamo. Evo, probudili smo vas iz tog celog bunila, mrtvila, što ja kažem, ajde sad vi nas pobudite. Evo, ja sam opet emotivna, ali to je onaj moment kad nam roditelji kažu, deci idite iz ove zemlje. A to za nas, mislim, šta da kažem, kao neko ko se obrazuje ovde, ko uči o svojim velikanima, ko ima takve profesore, ko ima takve prijatelje, takve roditelje pre svega, i tebi neko kaže iz najbolje namere, ne da te otera, nego kaže bežite odavde, bežite, ovde nema budućnosti. Onda se pojavi ovaj eliksir mladosti i kaže ne može tako, ovo je malo i moja zemlja. Evo mi kad, tokom tih 6 šetnji, taj paralelni univerzum, ja sam po prvi put videla naše očeve kako plaču. Znam za majke i da umese i da zagrle i da poljube, ali oni kad vidiš ta uplakana muška lica, mislim mi na našem Balkanu to muškarac ne plače, ali ja kad vidim da on plače, ja kaže deco, i kad nas grle i daju sve od sebe, znači bukvalno ovako na dlanu. Da, evo ja kažem i ovih dana što se sve dešava, da ja samo sedim kod kuće, plačem, izađem na protest, pa opet gledam šta se dešava, pa opet plačem, pa izađem, pa odem na fakultet, pa plačem. Mislim, stvarno sve doživljavam i mislim da bi generalno ovo sve brže bilo mnogo završeno, da apsolutno svako od nas stane, uđe u te tuđe cipele i kaže, ej, mene ovo boli. A ne samo, dobro, šta je li bilo i u proteklih 13 godina ljudi koji su bili prognani? Naravno da je bilo i koji su bili ucenjeni i baš zbog tog straha je naš narod ćuti i trpi. Onda smo mi došli i kaže šta da trpim, neću da trpim, od koga, šta da trpim? Je li ovo demokratska država ili nije? Ali tog prkosa, tog inata što je u našim genima, što je u našem poreklu, mislim, a i tog ponosa kao, što su radili bre naši preci, naši junaci, sad ja ovde da se povijem, da moja kičma bude savitljiva. Ne, nema ništa. Sjećaš šta smo ti rekli moje društvo i ja kad si nas srela u Mrčajevcima? I oko kamera, mi s onim pečenjem, ne? Da ste vi neko. Mi se ovako pogledali, mi čačani ponosni. Pa mi jesmo neko. Sjećam se. A to sad, evo da obrazložim zbog čega smo mi tako rekli. Zato što ja mislim da smo došli u ovakvu političku i društvenu situaciju baš zbog toga što je svako od naših starijih mislio da je niko. Šta će moj taj jedan glas na izborima da znači? Šta će moje prisustvo da znači? Značit će. I onog momenta kad, evo, ja smatram da sam neko i da je moja generacija neko i zato smo ustali, smatram da i vi treba shvatiti da ste neko i da itekako vaš glas, vaše prisustvo, vaša reč znači.